Četverac koji je pobedio na matematičkom višeboju u Moskvi stigao je u Beograd. Učenici su umorni, ali zadovoljni rezultatom. Delili smo ja i drug prvo mesto na takmičenju i sad iz većine predmeta smo tako bili nas dvojica prvi i drugi. Zadaci su bili zanimljivi, bili su atipični malo i lepo je osveženje u odnosu na recimo standardne zadatke. Imaju tri takmičenja individualna i na kraju se sabiraju bodovi sa sva tri i tako smo ja i on bili prvi. Višeboj čine sledeće discipline. Višeboj je jedno specifično takmičenje pošto se drži iz više etapa i odvojeno je po oblastima iz matematike. Bila su dva timska takmičenja i tri individualna i nisu bili toliko teški zadaci, ali ih je bilo brojno više nego što inače i uspeli smo većinu da rešimo. Iako najmlađi u timu, Aleksa ima zavidno iskustvo na međunarodnim takmičenjima. Nije lako raditi dva takmičenja dnevno kako imamo po nekim danima. Imamo takmičenja 5 dana za redno, uopšte nije lako to podneti. Iako su malo lakši zadaci, vrlo je teško izdržati taj tempo. Uspeli smo da ga izdržimo, uspeli smo da odgovorimo izazovu i eto, osvojili smo prvo mesto. Profesor Marinković, vođa tima, kaže da su protivnici imali samo jedan zadatak. Samo jedan jedini zadatak, da pobede Srbe. To su nam rekli prvo večer kad smo došli, ali eto, od tog nije bilo ništa. Momci su bili fenomenalni, apsolutno, znači jedna onako dobra konkurencija, ali nikad od svih devet takmičenja koliko do sada održano, nikad nije bilo ovolika razlika između prvog i drugog. Znači, recimo, poslednjih dana su imali duplo više poena od drugog, to što je sjajan uspeh. Ja uvijek očekujem dobre rezultate i uspeh, ali ovo je baš prijatno iznenađenje. Izuzetno su dobro uradili. Mislim, 7-8 godina učestvovao na takmičenju, nikada nije bilo ovako uspešno i ubedljivo. Tako da mislim da smo baš iznenadili domaćine tamo. Jaka, dobro pripremljena ekipa, sjajno. Pored našeg tima, na takmičenju u Moskvi je učestvovalo još 25 ekipe iz Rusije, Kazahstana i Belorusije.